Pozdrav svima ljudi, Stefan Ksanović ovdje, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Prije nego što krenem u video, samo želim svima da se zahvalim na ogromnoj podršci na prošlom videu. Stvarno, nisam očekivao onakvu podršku. Očekivao sam možda 2000 pregleda. Video je prošao bolje od nekih videa koje sam izbacio na glavnom kanalu. Tako da hvala ljudi, stvarno, jako mi je puno znači i jako mi je drago što toliko ljudi može da se poistoveti sa mojim hobijem. Tako da dobrodošli na ovaj kanal gdje ćemo da pričamo o fotografiji i nekoj mojoj priči sa fotografijom. U današnjem videu po naslovu, kao što možete da vidite, pokazat ću vam opremu koju ću da koristim u 2024. godini. Isključivo ću da se baziram na fotografsku opremu. Za video imam još tu neke kamere koje bih volio da isprobam u 2024. Ali za sada isključivo fotografske opreme, ne razmišljam da kupujem nešto novo i drugačije. Koristit ću ovo što sam spremio ovdje za vas, da vam pokažem. E sad, neću biti jedan od onih koji će vam kaže oprema vam nije bitna i onda da izvadim kameru od 5000 euro. Nisam taj tip. Hoću samo da kažem da ko je u mogućnosti, naravno će kupi bolju opremu, ko nije, napravit će da opremu koju ima koristi najbolje što može. Ja sam onaj tip koji, eto, vlogmas serijal na mom glavnom kanalu sam snimio telefonom, a imam kamere i opremu u vrednosti od par hiljada evra koje mogu da koristim za snimanje. Relativno, da li je bitna oprema za snimanje i za slikanje? Ne, nije. Možete odlične fotografije da napravite i telefonom, ali također nije loše imati jako dobru opremu. Tako da ja ću danas da vam pokažem ono što ću ja da koristim ove godine. Ovako izgleda sva oprema koju sam postavio ovdje za sto da vam snimim, tako da ajmo počnemo. Ovo ovdje ispred vas što vidite je 1DX Mark II sa 24-70mm f4 objektivom makro. Ova kamera je pre par godina, svega 6-7 godina, bila možda top of the line Canonovih aparata. Prošle godine kad sam bio u Indiji, fotkao sam, ali nisam fotkao toliko koliko sam mislio da ću fotkati, baš zato što sam nosio Sonyjeve aparate koji, nećemo se lažemo, osjećaju rukama i ići kroz Indiju, paziti svaki put da te neko ne udari, ne zakači i sve. Ja nisam taj tip, ne volim da mi neko udara kamere dok šetam i sve, a u Indiji je haos. I u Indiji sam zapravo shvatio da želim da kupim aparat koji će mi bude bukvalno zalomljenje i zato sam se odlučio za ovako nešto. M što je mnogo jak, ima dobar kvalitet, Canon boje, dobar je objektiv. Ovaj aparat ću definitivno koristiti ove godine jer pravi jako dobre fotografije, boje su mu savršene i za putovanje je odličan. Malo teži, ali je odličan. Idemo na drugi fotoaparat. Ovo je film fotoaparat koji sam kupio u New Yorku pre manje od mjesec dana. Ovo što vidite ovdje je Fuji GW690 Mark II. Ovo je aparat iz 83. ili 4. godine i pravi negative koji su široki 6 cm, to jest 9 cm sa 6 cm. Fully analoga, nema uopšte nikakve baterije, sve je mehaničko, sve se podmazuje, sve radi. Fiksan je objektiv, ne može da se skine. U pitanju je, kako ga zovu, Texas Leica, zato što podsjeća jako na ove Leica aparate, samo što je dosta veći od standardnog fotoaparata. Mislim, možete vidjeti Canon digitalnu i nju pored. Iste su skoro veličine, a ovo je sve na film. Ovo je aparat koji definitivno želim da koristim ove godine, zato što hoću da vidim kakav je osjećaj imati toliko velike negative, da ih skeniram i da vidim kvalitet. Malo je teže fokusirati kada gledate kroz ovo, jer gledate bukvalno direktno kroz ovaj prozor. Ne gledate kroz objektiv, tako da kada fokusirate, može se desiti da se zeznete i da fotka ne ispadne baš toliko oštre koliko bi voljeli. Ali gledao sam dosta recenzije o njoj i svaki fotograf koji se bavi film fotografijom kaže da ova ima preoštre negative. Tako ja da čekam ovo da probam. Jedno pakovanje filma za nju košta, mislim, oko 2500 dinara i možeš samo 8 fotografija da napraviš. Tako da svaki put kada fotkam fotku, bit ću u fazonu, ok, ovo je oko 250-300 dinara manje, plus razvijanje filma i vrijeme, sve što ode u to, bit će oko 500 dinara po jednoj fotografiji. Tako da bit ću u fazonu, sigurno paziš šta fotkaš, ne želiš da trošiš film na gluposti, ali da, ove godine definitivno moramo da fotkamo s ovom. To jedva čekam. E sad, pošto sam pokazao jednu digitalnu, jednu film, opet mogu da pokažem jednu digitalnu. I kad sam malo prije već spomenuo Texas Leicu,
ajmo da vam pokažemo lajku. Mislim da je samo prava stvar da kažemo koristit ćemo lajku. Znači ovo je sad prava lajka. Leica Q2, ljudi moji. Ovo je aparat koji sam kupio prošle godine, u januaru ili februaru, nisam sad ni ja više siguran. Mislim, šta mogu da kažem za Leicu? Ovo jedva čekam da koristim. Koristim ga jako dugo, već svaka fotografija skoro koju sam okačio, da kažeš, od ovih profesionalnih, sve su bile na Leici. Ima objektiv koji je 28 mm savršen za svakodnevnicu, 1.7, full frame je, jako minimalistična, jako lagana za korišćenje i njihove boje, ja ne znam kako su oni uspjeli da spakuju tako dobre presete u nju, svaka fotografija ispadne kao da je uljano platno, toliko su dobre boje. Znači svaku fotografiju koju sam do sada radio bio sam fazonom, brate mili, zašto ne može ni jedan drugi aparat da ima ovakve boje. Jako, jako zanimljiva, ovo je moja prva Leica, volio bih naravno da isprobam i druge, ali nisam imao prilike do sad, ali da, ovo definitivno moram koristiti ove godine, zato što je jako malo, svuda stane, svuda možda je nosiš, a realno full frame, 50 megapiksela, šta ćeš bolje. Tako da Leica Q2 ove godine definitivno ide na korišćenje za cijelu narednu godinu. I kad smo već išli digitalna, film pa digitalna, ajmo da završimo sa filmom, ovo je četvrta kamera koju ću da koristim ove godine za fotografisanje. To jest, ja kažem kamera, ali zapravo je fotoaparat. Ovo je, ljudi moji, Hasselblad 500C. Model koji je bio modifikovan i poslat na mjesec. Tako da, ovo je jedan jako, jako iconic fotoaparat. Ono što je zanimljivo kod ovog je što može ovaj back da se skine, da on tu inače ide film, on može da se skine i da se stavi digitalni back od Hasselblad ovih novih fotoaparata, jeste da košta boga oca, fazon 5-6 hiljada evra, ali možete od aparata, to jest od mehanike koju ovdje sve ima, možete da napravite digitalnu kameru, tako da moći ću sutra ako želim da digitalizujem sve ovo, samo da skinem ovaj zadnji deo i da stavim digitalno. Kako izgleda fotkanje s njim, bukvalno se ovo otvori i gledate kroz ovo ovdje, unutra. Sve žive fotografije su fotkane Hasselbladom, tako da morao sam da je imam, pogotovo ako volim toliko fotografiju, a ona i nije toliko skupa, realno morate da imate. Ovo je kamera iz 71. godine, tako da jako je stara, ali radi savršeno, jer čekam da razvijem film, pošto sam fotkao neke fotografije na njoj, i da vidim da li su ispale dobro. I ovo je još jedna kamera koju ćemo koristiti. I verovatno poslednje. Tako da sad ste vidjeli sve fotoaparate koje ću da koristim u 2024. godini. Ajmo da pređemo na jednu jako bitnu stvar, pogotovo kada imate ovako dobre, spore film kamere. Realno treba vam i stalak, jer teško će biti da vi to handlujete dok radite na filmu. Jako je teško. Tako da, dok sam bio u Beču u novembru 2023. sasvim slučajno sam vidio ovaj stalak. Ljudi, ovo je Rolly, kao Rolleiflex, znači Rolleiflex fotoaparati. Dakle, ova firma je sada prešla u nešto malo novije. Bar ja mislim da je ista firma, zovu se isto, zovu se Rolly i ovo je njihov stalak. Sad, model, ostavit ću vam u opisu kako se tačno zove, ali ovo je Rolly stalak napravljen od karbona i, ljudi moji, nije uopšte toliko skup koliko sam mislio. Ovo je, ljudi moji, Rolly stalak koji košta 90 evra i prelaganje. Ovaj stalak ima 900 grama. Da stavimo sad kao da vam uporedim. Standardni stalak ima oko 1.300, 1.400. Stalak koji sad ja koristim, Peak Design Travel Tripod, koji nije karbonski i koji je koštao 400 evra, on je težak 1.700. Karbonska verzija ovog istog stalka što sad koristim, koja je lakša dosta i skuplja duplo, fazno 700 evra kod nas, ona je teška 1.300. Tako da možete da zamislite koliko je ovo lako kad je ovo samo 900 grama. Ja ne znam kako su uspjeli da naprave full on tripod za 900 grama, ali toliko je lagan za korištenje. Imate ovaj kao quick release i sve. I ono što je najbitnije, pošto je jako lagan, realno ako ćete negde u neke situacije gde ima dosta vetra da ga stavite, može da vam oduva bukvalno, da vam padne kamera i sve. Ima ovu kukicu ovde, tako da kada ga stavite i sve, možete da zakačite vaš ranac koji nosite sa vama i onda će onda bude čršći. Tako da u svakom slučaju,
jako dobar, jako dobar. I sad, gdje ćemo svu tu opremu da stavimo, kada idemo negde. Neću naravno sve kamere da nosim, nisam toliko lud, iako bih volio. Jednu kameru, stalak i eventualno još neki objektiv mogu da stavim sve u ove dve torbe. A prva je ova Long Weekend torba, bež sa ovim plavim detaljima. Torba je bukvalno prelagana, vodootporna, možete da nosite šta god unutra. Jedino što mi se ne sviđa što nema onako dijelove gdje možete staviti kamere, stalak, flaše, grickalice, šta god hoćete da nosite. Nije baš praktično u tom smislu. Ona je više ono da zabacite 300 stvari unutra i samo da cepate. Ali realno nositi jednu kameru i stalak u ovoj torbi lagano možete. Ovo je jako dobra stvar i ovo stvarno jedva čekam da koristim. Ali torbu koju najviše jedva čekam da koristim jeste ova. Nomatic Peter McKinnon, koju je Peter McKinnon radio zajedno sa Nomaticom i napravio ovo čudo od torbe. Ovo je toliko kvalitetno, ljudi, vi ne razumijete. I toliko je dobra, toliko je kvalitetna torba, ljudi, znači ja mislim da može auto da pređe preko nje, neće moći da je slomi. Pregrade su odlične, možete da stavite unutra sigurno dva aparata i još po dva objektiva. Ima baš dosta mesta, pozadi ima ovaj njegov iconic logo, ne znam koliko možete vidjeti ovako ispupčeno, izgleda brutalno. I da, to ću definitivno koristiti, uopšte nije ogromna, možda se nosi svaki dan, tako da ona je tu bukvalno samo za te svakodnevnice, a za veće stvari imamo ovu torbu. Tako da da, prošao sam kroz svu opremu koju imam i izabrao sam stvarno sve najnovije stvari koje želim da koristim ove 2024. godine. Jedva čekam da isprobam i ove film kamere, a i digitalne, i da vam kačem fotografije na Vuksanović Stef na Instagramu. Vi obavezno zapratite i ispratite celu priču šta kačem tamo. Počeo sam baš aktivno da kačem, neću više da brišem fotografije, ništa, bit će sve tamo. Tako da slobodno zapratite. Do sad sam okačio sve fotografije film, samo jedna gdje sam fotkao Challengera u New Yorku, to je bila fotografija sa Leica Q2. Ali uglavnom, napišem uvek u opisu koju kameru koristim, tako da znate. Napravit ću vam u toku godine update video ako nešto ne budem koristio, ako sam se nešto čak i razočarao, to ću sad da vam javim. Ali za sad, to je oprema koju ćemo da koristimo 2024. godine. Napišite mi u komentarima šta vi planirate da koristite i ako imate neke planove da kupite nešto, pišite dole, ja da čekam da vidim vaše komentare. Hvala vam još jednom puno što ste gledali video i nadam se da ste uživali. Veliki pozdrav ljudi i peace.